Srbija obeležava Nacionalni dan nauke u sećanje na 10. jul, dan rođenja Nikole Tesle. Poštovaoci velikog naučnika okupili su se i u Teslinom parku u kanjonu reke Vučijanke pored jedne od najstarijih hidroelektrana. Biti potomak najgenijalnijeg svetskog uma, obaveza i odgovornosti nada sve ponos. Na 167. rođendan slavnog pretka, praunuka Slađana u Teslinom parku, iznedrenom iz entuzijazma i poštovanja. Uvijek isto pitanje, a kad nekome nije nešto, ja sam onda ja kažem, samo pogledajte mi profil i pogledajte mi cheekbones. Kome šta nije jasno, taj neka pita. Meni je potpuno jasno i to mi je dovoljno. Jedna od desetak bista u svetu i replika Teslinog tornja konačište su našli pre dve godine kraj hidroelektrane iz 1903. Potvrda kako upornost i posvećenost rađaju dobrobit uprkos neshvaćenosti. Decenijama članovi dva udruženja streme Teslinom delu. Ona se inspiriše nas udruženje i svih 50.000 članova da istrajemo i da radimo na svim našim projektima. Formirali smo park, formirali smo mali Tesli centar. Ja bih poručio gradu Leskovcu. Sada ima jedinstvenu šansu da deca iz svih škola Srbije da dolaze, da se dive jednom čoveku koji je mislio za naše blagostanje. Mesto gde se iz kamene i vode izrodila svetlost samo 8 godina posle hidroelektrane na Nijagarinim vodopadima, prirodno se nameće za obeležavanje važnog dana za čovečanstvo. Ako se u Americi obeležava u hotelu New Yorker na Nijagarinim vodopadima u Kanadi, onda je to u Srbiji u Tesla parku hidrocentrale Vučije. Kako bi svet izgledao bez njegovih izuma, a preko 700 ih je? Navirale su ideje i tehnička rešenja u mislima. Radionica za takav um bila je suvišna. Transformator je tek jedan od njih. On je tema knjige predstavljene u Teslinom parku. Kada sam ja počinjao na koje probleme sam nailazio, šta sam sve trebao da prođem i onda kada sam sve to skupio na jednom mestu, prosto onima koji dolaze iza mene, koji budu to isto želeli, bit će mnogo lakše. Tek deo života i rada našeg svetskog Nikole Tesle i u Leskovačkom muzeju. A život je i uvek će biti, govorio je, jednačina koja se ne da rešiti, iako sadrži nekoliko poznatih faktora.